Dobroveče svim gledaocima. Drago nam je da ste sa nama i ove večeri. Mi se ovde ludo provodimo, sa nama je takođe Milica Kemez, visoko drugoplasirana. Tako da, Milice, ti si imala stvarno turbulentno jedno učešće u Zadruzi. Zanima me šta te je to sačekalo napolju, čemu se nisi možda nadala? Pa, evidentno je da me je sačekala ta druga pozicija kojoj sam se nadala, ali nisam očekivala. S obzirom da znamo kako ovde govore, ovde ne pobeđuje ovo, ono i ostalo. I da smo ovde totalno, kao i prošle godine, imali totalnu pogrešnu percepciju o tome ko je favorit, ko nije. Tako da, to je nešto što me je lepo sačekalo u ovim ružnim stvarima koje su me sačekale. Prosto i ne želim i da pričam o stvarima ovoj doživljaj. Milice, mnogo se spekulisala o temi, to ne možemo da zaobiđemo. Ti i Mirela Bora, šta ti je Mirela prvo rekla? Kako si izgladila odnos sa njom, s obzirom da smo te čuli da si u Zadruzi rekla da ne želiš nikoga da vidiš, pa i sestru? Pa, naravno da onaj moment, ja prvo nisam očekivala da će ona doći, pogotovo zato što sam znala da će biti ogroman medijski pritisak na nju i mislila sam da neće doći. Međutim, kad je došla od tog momenta kad sam je videla, je u meni sve to loše, kako da kažem, otišlo iz mene i samo sam želela da je vidim i da je zagrlim. I tačno sam osetila svaki put kada joj nije bilo dobro i kada je imala možda nekih zdravstvenih problema. Tako da meni je najbitnije bilo da ona živa i zdrava. Za te greške konkretno... A koja greška? Što je najviše zamera? Što nije demantovala? Što nije pokušala da dođe do tebe? Što je najviše zamera? Najviše zameram to što se našao, dozvolila sebi da se nađe u tom društvu, prvenstveno. Mislim da je tu nije bilo ni mesto ni vreme, mislim da je ispala naivna. Ona je meni objasnila da je ona mislila da je to neka privatnija žurka, nije znala da će biti toliko za drugara i svega toga. I što je dozvolila sebi, eto, i da njega pusti u taj stan i to sve što mi je napravila pakao. To zanima gledalce. Šta ti je rekla? Je li on prespavao? Je li on bio inicijator toga da prespava u tom stanu? Je li ga je ona pozvala možda iz neke dobre namere da, eto, on ima gde da prespava pijan? Jer je, eto, njen zet, da kažem. Pa, ona je, kao što sam i ja rekla, on je već bio, mi nas troje smo već boravili u tom stanu i to. Nisam još do svih detalja došla, nismo još totalno celu priču isterali na čistac, jer ne želim baš da plačem i ovaj dan, niti da se nerviram, iako sam se opet iznervirala. Misliš da bi plakala kada bi saznala pravo istinu? Ne mislim da, zato što ja sam duboko u sebi znala da između njih konkretno nije ništa bilo i to niko zaista nije mogo da me ubedi, ali mene je nerviralo to što su dali za pravo da se sumnja u to i da se to toliko pokreće, tako da istinu kompletnu, verovatno ću sad u medijima izneti sve kad se malo stabilizujem i ja, pošto mi je ovo trenutno sve šok, tako da nisam ni spavala i pogubljena sam i nadam se da mi razumete. Naravno da te svi razumeju, gledaoci takođe, isto nas zanima, da li si joj možda najviše zamerila što nije demantovala javno da ništa između nje i Bore nije bilo više od njegovog spavanja, to je noćenja u stanu? Naravno da se me zamerila. Ona kaže da se vodila nekom logikom i opet nekim savjetovanjem ljudi da žagoda kaže da će se izvući kontra, da će se izvući iz konteksta, da nikad neće dovoljno dobro objasniti, da će uvek izvlačiti nešto. Da, ali ona je, izvini što te prekidam, rekla da ti nisi u dobrom psihičkom stanju. Opet kao ljudi su se uhvatili za to, ali isto tako je mogla da kaže ofrlje, kako bi se narodski izrazili, da tu ništa nije bilo, a nije to uradilo. Naravno, ona je kroz ovih 10 meseci, sad mi je objasnila, prošao neki period gde je shvatila neke stvari, da prolazila je sve naš odnos od detinjstva i shvatila je gde je grešila i pokajala se gde je grešila i nije me razumela zaista i njoj je mnogo žao što sam ja morala da propatim toliko, uvek sam izvlačila, što se kaže, deblji kraj od detinjstva do sada. Tako da njoj je žao zbog svega toga i ona se zaista istinski kaje. Naravno da mi je krivo što nije demantovala. Ja sam se bukvalno hvatala za slamku. Samo da uđe neko da mi kaže nešto. Međutim, niko mi ništa nije govorio. Svi su mi govorili isto da se ne oglašava. Naravno da sam zamerila. Ja sam zaista ovde prošla pakao zbog cele te priče. Ali dobro, vreme je pred nama. Pričat ćemo o svemu. Normalno, ona je... Pitali su me malo pre šta bi izabrala pre... sestru ili dečka, kad bi morala da biram. Ja sam rekla da nam Bog bira sestru, a da sami biramo dečka, tako da
vremenom se nadam da ćemo izgraditi odnos kakva god je situacija. Naravno, Bora i ti, nezaobilazna tema, da li ste u ljubavi, da li ste zajedno, ne znam da li si upućena, a verujem da jesi, da ti je on kupio haljinu, poslao. Kakav je vaš odnos trenutno? Znam, saznala sam da mi je on uzeo tu haljinu, koje dva broje veće, by the way, smršala sam mnogo. To ste se posuđali ti, Bora. To me najviše zanima. Iskreno, bili smo svedoci da ste imali turbulentnu svađu sada tokom ove bažu. Pa, posuđali smo se u toga. On je danas bio, donao mi neke džambove koje ja nisam mogla da ponesem posle zadruge. I bio neki dogovor da će on da nas odveze do ovde, mene i moju sestru, i da ćemo tako izaći na bum. Međutim, eto, ja sam sa sestrom imao neke zaista mnogo teške teme. Od juče pričamo i mnogo loših stvari se i njoj se dešavalo dok je ona bila napolju, zaista teške situacije i stvari. I ona te hoće da ide, te neće. On je tu čekao sve vreme da mi dođemo, da dođemo ovde svi zajedno. Čekao me sad vremena, otišao, rekao je da otišao. Ja sam rekao, ma idite svi, ja idem sama. Tako da sam sama došla ovde i to me dodatno rastužilo, tako da oko toga smo. Ušla si kao prava zvezda, ali je i Bora došao. Da li ste se pozdravili, poljubili? Zašto ste se posvađali ovde? Zbog toga? Pa zbog toga smo se posvađali. Se pomirili? Pa nismo se pomirili. Evo, pričamo. Sad trenutno je napeta situacija u svojoj glavi. Malo se i popilo, malo nespavanje i svega toga. Imam gomilu stvari da mu zamerim, zaista. Šta najviše? Pa, bukvalno, eto, nisam još razgovarao na tu temu sa njim, pa ne želim, dok ne vidim da su neke stvari istina, pre svega. Pa kad budem razgovarao s njim, obavestit ću prvo tebe. Dosta stvari sam zamerao, zaista. A sad smo se upravo posvađali zbog toga što on mene čekao. Ja sam rekao da me ne čeka, da ću doći sama i eto, ja sam htjela ovdje da budem sa svojim sestrom, međutim, ona zbog nekih svojih razloga nije želala da dođe i krivo mi zbog toga, ali sam ušla sama i šta pali. Milice, bila si predivan sagovornik, čestitamo ti svi, verujem i gledalci, na visokom drugom plasmanu. Drugo mesto uopšte nije skromno, za pohvalu je. Mi nastavljamo gledalci sa žurkom, pozdravljamo se sa Milicom Kemez. Milica Kemez, neka poruka za gledalci. Hvala svim dobrim ljudima od srca što su glasali za mene u tolikom broju. Konačno je pravda pobedila. Hvala, ljubim vas sve i volim puno. Mi nastavljamo sa žurkom i vidimo se sledećom prilikom.